kada su dinosaurusi prekopali baštu. Čupo, dolaziš li da radiš u bašti? Da li ti treba pomoć oko toga, Čupo? Izvini, Čupo. Tako dinosaurusi kažu hvala, Rozi. Čupo, rekao si mi da ćeš mi pomoći da okopam cveće. Izvini, Rozi, idem na lov na dinosauruse. Nema ničeg boljeg od uživanja u tišini na suncu. Joho. Što si rekao, dragi? Rekao sam, nema ničeg boljeg od uživanja. Ne, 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 to. Zvučalo je kao... Joho. Ko je to bio? Bo... Trebalo je da vidite svoje izraze lica. Blesavi kameleon. Pogledajte mene, ja mogu da menjam boje. Hej, vratite se. Samo sam se malo šalio. Tražiš nešto, Čupo? Otiske dinosaurusa. Neki od njih i lete. Da li ste videli nekada ovakvog? Svakako da ne. Ko je to? Pterodaktil. To je praistorijska ptica. Ni malo mi se ne dopada kako izgleda. Gde mu je perje? Neka se trka sa mnom. Nema nikakve šanse. Hajde, Čupo. Potreban si mi na klackalici. Izvini, Vile. U lovu sam na dinosauruse. Ti si u lovu na šta? Dinosauruse! Sada svi budite tihi, molim vas. Ne želim da me čuju da dolazim. Ovo je najsmešnija stvar koju sam ikada čuo. Šta je smešno? Dinosaurusi više ne postoje. Oni su svi izumrli pre nekoliko miliona godina. Šta? Istina je, dinosaurusi ne postoje već veoma, veoma dugo, čak i pre nego što sam ja bio žir. Možda nećemo naći i živog dinosaurusa, ali možda ćemo ići da tražimo kosti dinosaurusa. Vreme je da mi iznenadimo Arčija za promenu. Ali kako? On se uklopi u pozadinu i sakrije. Mi to ne možemo. Gospodine Darti, mi, Gekko, oni nikada ne govorimo ne mogu. Imam odličnu ideju. Hajde, uzmi malo. Mnogo ti hvala što mi pomažeš, Holly. Čupa je otišao u lov na dinosauruse. Nadam se da nema dinosaurusa u blizini. Zdravo, Rozi. Imaš li više klopatica da nam daš? Mislila sam da ne želiš da se baviš baštom danas, Čupo. I ne želim. Mi idemo da iskopavamo kosti dinosaurusa. Jupi, kosti, stižemo! Pažljivo, Vile. Ako ne želiš da se isprljaš, nemoj da učestvuješ u lovu na dinosauruse. Hvala na pomoći oko okopavanja. Ali pazi na cveće. Nijedna kost. Ova bašta je potpuno beskorisna. Previše je ovog blesavog cveća svuda. Veliki Meda ima najveću baštu. Zašto ga ne pitate da kopate tamo? Odlično, hvala, Holly. Ali mi stvarno, stvarno moramo da kopamo u tvoje bašti. Ne smeta ti, zar ne? Ne, uopšte. I ja ću da kopam. Ova lepotica je potpuno nova. Mogu da je isprobam. Golica me. A sad, stani pored tog žbuna. Izvrsno, jedva znam da si tu. A neće znati ni Arči. Znači tako ćemo se sakriti. Veoma lukavo, gospođo Darti. Hvala ti, gospodine Darti. Pazi se, Arči. Dinosaurusova kost. Wow, nema šanse. Čupo, uspeo si. Hajde da idemo svima da kažemo. Čupo? Plava ptico, nećeš verovati šta smo pronašli.
Nikada do sada nisam video ništa starije od sebe. Možeš da je dodirneš ako hoćeš. Čupo, Vil nam je rekao za kost dinosaurusa. Možemo li da je vidimo? Hoću da je vidite kako treba. Kako to misliš? Zapanjite se, oduševite se, ali nemojte da kasnite. Brzo, brzo, učupin muzej dinosaurusa. Wow! Arči je sigurno ovde negde. Prepoznao bih to hrkanje bilo kad. Pokažimo mu kakvi smo mi gekoni. Ovde sam, juhu! E? Ko je to tamo? Mi! Juhu! Šta? Juhu! Juhu! O, tartovi! Papa, mislite da možete da prevarite Arčija, a? Ova kost je ležala u zemlji hiljadama godina. Ne, milionima godina. Dok je ja, Čupa, nisam iskopao. Wow. Da, i verovatno je pripadala jednom od ovih. Ne, u stvari, ovom stvarno ogromnom. Wow. Veliki Medo, sigurno si uzbuđen. Velika kost je iz tvoje bašte. Nije to kost dinosaurusa, Rosie? Šta? Ne znam kako da kažem istinu Čupi. Ne želim da ga razočaram. Žao mi je, Čupo. Stvar koju si našao je samo drška mog starog ašova. Znao sam da nije prava sve vreme. Nema veze, Čupo. To možda nije prava kost dinosaurusa. Ali ipak nastavi da tražiš. Čupo, tu si! Stanite vas dvoje! Wow! Šta se dešava? Stanite vas dvoje! To prerušavanje nije loše. Dobro je skoro kao moje. Ali, zar nisi iznerviran što smo te prevarili? Prevarili? Sve što sam želeo ceo dan je da se malo zabavimo zajedno. Aj, karamba! Kako da se zabavimo? Znam igru koju možemo da igramo. Čupo, da li si spreman za lovu dinosaurusa? Drveće je spremno, Rosie. Svaka čast, Holly. Dinosaurusi, spremite se sad! Aha! Ovo izgleda kao teritorija dinosaurusa. Je! Ugledao sam jednog! Roar! U redu, ali sledeći je moj. Wow, velika dino opasnost! Wow! Wow. Ugledao sam ih sve. Najbrže i najstrašnije dinosauruse na zemlji. Bravo, Čupo. Ja sam sigurno bolji lovac na dinosaurus od tebe, Rosie. Brži sam, imam oštro oko, tiši sam od tebe i bolje se šunjam. Čuvaj se, Rosie-saurusa, Čupo.
super bane. Da pokušamo ponovo, Zekane. Hoćeš li uspeti, Ružo? Malo mi nedostaje. Toliko sam se zabavljao sa zmajem da nisam video drvo. Evo ga! Jupi! Podzebao se. Ne brini, Zekane. Zakrpit ćemo ga, ali se u buduće kloni drveća. U redu. Šta je to? Zvuči kao da je neko u nevolji. U pomoć! U pomoć! Stano, šta je bilo? Moj Medo! Ja ne vidim Medu. Voda! Stana je stavila Medu na mostić i on je pao. Puć! Spasite ga! Ja! Ni po što, medvediću. Ne treba da budeš blizu vode. Trebalo bi nečim da dohvatimo Medu. Tako je. Hvatalicom za zmaja. Bravo, Zekane. Samo polako. Ružo, spasila si mog Medu. O, hvala ti. Zekan i ja smo to učinili zajedno. Njegovom hvatalicom. Jesi li dobro, Stano? Čuo sam vrisku. Moji heroji. Heroji? Ruža i Zekan su spasili Medu. To sam i ja mogao. Super, Ruža. Super, Zekan. Oni nisu super heroji. Nemaju čak ni kostime heroja. Svako može da spase Medu. Ako vam treba spasavanje, u buduće zovite mene. U redu? Evo ga. Šta kažeš, Lolo? Bane, zašto si se maskirao? Jer više nisam Bane. Nisi? Ne, ja sam super Bane. Još samo da nađem nekoga da spasem i dokažem svima da sam super heroj, a ne Ruža. Oh, dan će da bude pun iznenađenja. Zdravo, mladi Bane. Čemu žurba? Ja sam super Bane, a ovo je moj Bane mobil. Baš zanimljivo. Treba da spasem nekoga. Spasi me od ovih nevaljalaca. Nikako da dremnem. Mislio sam na pravo spasavanje. Ako se malo potrudiš, naći ćeš nekoga kome treba tvoja pomoć. Super Bane! 1, 2... Evo nas! Ne idi daleko, medvediću. Ne želim da se izgubiš. U redu! 7, 8... Ha! Super Bane stiže! 10... Izvoli, Stano! Spasao sam Medu! Ali nije bio u nevolji. Meda se sakrio. Ne treba ti pomoć. Pomozi mi da nađem Medonju i medvedića. Žmurke. Super heroji ne igraju žmurke. Super Bane stiže. Treba li vam pomoć, drugari? Zakrpili smo ga, zar ne, Zekane? Kao nov! Zamalo. Nikome ne treba moja pomoć. Pomozi mi da zmaj poleti. Tako je. Ako se zmaj ponovo zaglavi, moći ću da ga spasem. Ja ću da budem novi heroj. Ja, Super Bane. Oprosti, Zekane, ali nema vetra. A okolo je mnogo drveća. Opet će da se zaglavi. Super Bane stiže! Zmaj će da poleti! Zaista! Sjajno! Kome treba vetar pored Super Baneta? Zapamti! Ne približavaj se drveću! Zmaj će ovde sigurno da se zaglavi. O, moj zmaj! Ne, opet! Jupi! Hoću reći, o ne! I
idem po ružu. Izbavit će ga hvatalicom. Ne treba ti ruža. Tu je super Bane. Ocepa se! Stani! Treba nam hvatalica. Treba da ga skinem pre nego što dođe ruža. Ajde. Hajde! Bezvezni zmaj. Rau! Zaglavio ti se zmaj, Bane? Tako je. To i ja znam, Plavka. Mislim da će da ti pomogne moja magija. Ne! Ne, sam ću! Super Bane je heroj! Super Bane! I tebi će trebati moja pomoć. Superiška Bane! Silazi! Zašto se Plavka smeje? Ne znam. Zdravo, Bane. Ovo može da ti pomogne. Uspeo sam. Spasao sam zmaja. Super Bane je heroj. Pocepao se. Opet si ga puštao blizu drveća, Zekane. Zapravo, ja sam kriv. Želeo sam da se zmaj zaglavi da bi ga spasao i bio heroj. Znači, to si namerno učinio. Da, žao mi je, Zekane. Zakrpit ću ti zmaja. I nisam neki super heroj. Ružo, Bane, gde li je medvedić? Zar nije sa tobom? Ne, igrali smo se žmurke i ne mogu da ga nađem. Onda ćemo mi da ga nađemo, zar ne? Naravno, idem do igrališta. Proverite ljuljaške. Ne brini, Medonjo, naći ćemo ga. Medvediću! Gde si? Medvediću! Nije ovde. Naći ćemo ga. Da nije ovde? Žao mi je, ne. Ne boj se, Medonjo. Medvedić se nije izgubio. Samo je zalutao. Medvediću! Gde si? Neobično. Neko je u lavirintu. Pitam se... Medvediću! To si ti? Izgubljen. Medonjo. Medvediću! Ovde! O, Medvediću, znao sam da si tu. Bane! Heroj! Hajde, Medvediću, idemo kući. Rekao sam mu da ne ide predaleko. O, Medvediću! Kuća! Bio je u lavirintu. Obećaj mi da više nikada nećeš tako da odlutaš. Oprosti! Kako si znao gde je? Samo sam primetio zastavice. Pravi heroj! Ponosim se tobom, Bane. Hvala ti. Možda od sada svi treba da te zovemo Super Bane. Bolje me zovite samo Bane. Imam samo još nešto da uradim kao super heroj. Šta je to? Super Bane je došao na sjajnu ideju, Zekane. Da, sada imam super zmaja, zahvaljujući Banetu. Drago mi je da nismo super heroj. Zamisli da neprestano treba da spasavamo ljude. Upravo si. Nikada ne bismo spavali. Potpuno bi se posvetio tome. Spasavanju. Kad je već tako, poslužit ću se sam. Hej! Baš je korisna ova hvatalica. Veoma mudro, Zekane.
i moja senka. To je čupa kojem je desna noga ko raketa. Vil, kralj udarac sa glavom, ponovo napada. Moja sirota stara kora. Izviri, hraste moje. Zar sam toliko smešan? Nisi ti Hrastivoje, nego je Vil. Pogledaj svoju senku. Imaš dve glave. To nije ništa. Pogledaj ovo. Kukuriku. Ups, izvini veliki Medo. U redu je. Šta je ovo? Papirne lutke. One su poklon iznenađenja za Rozi. Vidiš? Ovo sam ja, a ovo je Rozi i mi se držimo za ruke. Dopašće joj se. Nadam se. Moram da ih okačim pre nego što ode iz kućice za igru. Zdravo! Konj! Još! Samo za tebe, Čupo. Jedan zeka. Ali on ni malo ne liči na mene. Liči pomalo. Hej, mali žirovi, pogledajte ovo. To je stvarno pametno, Vile. Nisam samo kralj udarac sa glavom. Ja sam i kralj senki. Moram biti veoma tiha. Nadam se da će se svideti, Rozi. A sad, ptica! Evo kako treba da izgleda kljun! O, moj je mnogo tmeni, prefinjeni, a kada je reč o krilima... Haha, ja ću ti pokazati krila! Zdravo svima! Vile, šta tu radiš? Pravi oblike od senki! Da si ih samo videla, Rozi! O, napravi neke za mene! Danas sam baš slavan. U redu. Vratite se popodne i napravit ću za vas veoma posebnu predstavu. Zdravo, Holly. Zdravo, Rozi. Da li si se iznenadila jutros? Da. Vil će izvesti posebnu predstavu sa senkama na brdu kod Hrastivoja. Shvatam. Još neko iznenađenje? Da. Ti i ja ćemo da napravimo limunadu i keksiće za sve koji gledaju predstavu. O, dobro. Šta nije u redu? Ti voliš da praviš stvari za druge. Znam. Da li si dobro, Holly? Ja sam. Dobro sam. Onda počnemo da mesimo. Hajde, Tila! Čiji je kljun najbolji? On misli najotmeniji i najprefinjeniji. A najbolja krila? Wow! Najveličanstvenija, sjajna krila. Reci istinu, neću se uvrediti. O, reći ću ti istinu. Vas dvoje izgledate potpuno isto. Ej, ti bezobrazni stvore! Nisam došla ovde da me vređaju. Svi znaju da sam jedinstvena. O... Svima će se dopasti naši keksići? Nadam se. Holly, da li si sigurno dobro? Da. Bolje da nastavimo. Požurite svi! Ne želite da propustite najbolju i najznačajniju predstavu od svih! Stižemo! Stigla sam! Možeš da počneš! Da li ste spremni za predstavu vašeg života? Da!
šta to treba da bude? Pst, Tila, malo strpljenja, molim. Da li je sve u redu, Vile? Nije u redu. Ne uspevam odavde. A zašto? Zbog tebe, Hrastivoje, šuštiš lišćem, ometaš me. Idem na drugo mesto. Ali, šuštaću ti se, obećavam, Vile. Vile! Dobro, ovo je već bolje. Spremni? Da! Nije dobro. Idem da nađem pravo mesto. Vi čekajte ovde. Vile, šta nije u redu? Ne umem više ovo, Rozi. Jutro sam mogao da pravim baš velike senke. Sad pogledaj, izgubio sam svoju senku. O, ni ja ne pravim senku. To je zato što je sunce otišlo iza oblaka. To je sve. Možeš praviti senke samo kada je sunčano i vedro. Ali ako ne izvedem predstavu, izgledaću stvarno blesavo. Pa, možda postoji još nešto što možemo da uradimo. Naprimer šta? Da pomerim oblak? Bolje brzo nešto smisli. Svi žele da vide predstavu. Mogu li nekako da pomognem, Rozi? Mislim da ne možeš, veliki Medo. Izgleda da danas niko nije srećan. Čak ni ti, ali ti si dobila tako divan poklon iznenađenja jutros. Koji poklon iznenađenja? Pa, onaj koji ti je Holly napravila. Kuda to ideš? Moram da nađem Holly! Iznenađenja reč, Holly. Ako ti se nije dopalo, trebalo je da mi kažeš, Rozi. Ali, šta je bio poklon? Holly, Rozi, da li je ovo vaše? Moje lutke. Otkud one ovde? Da li si napravila ovo za mene? Ostavila sam ih kod kućice za igru, ali su sigurno obletale. Dopadaju ti se? Obožavam ih. Mnogo ti hvala. Hvala vam, Sefi. Vetar donosi mnoge darove, ali najbolji su neočekivani. Holly, treba još ovakvih da napraviš. Večeras bi mogli da svima damo iznenađenje. Svetlo! Tu! Prsti! Tu! Ptice! Oh, hajde vas dvoje! Tu. A mi imamo papirne lutke. Neka predstava počne! Spremni smo! Hvala što si mi pomogla da napravim predstavu, Rozi. Ne bih uspela bez Holly. Pogledajte, drugari. I ja uspevam. Rozi? Da, Čupo. Kuda senke odlaze kada je mrak? Odlaze na spavanje, Čupo. Laku noć. Ali moja senka hoće da se igra. Hej, Rozi! To nisam bila ja, već moja senka. Vreme je za čišćenje. Hej! Pažnja! Slećem!
ako nemaš gde da sletiš, sve je puno igračaka. O, upravo si. Kada pada kiša, uvek se igramo unutra, ali napravimo rusvaj. Znam. Hajde da počistimo igraonicu. To ne zvuči zabavno. Hajde da igramo žmurke umesto toga. Pogledaj. Sunce sija. Znam kako možemo da se igramo i čistimo kuću u isto vreme. Hajde, Zekane, na posao. Navali, narode, kupite naš super vitaminski sok. Njama. Izgleda ukusno. Danas imamo specijalnu ponudu. Ako nam pomognete da očistimo igraonicu, dobit će svako po sokić. Ja ne čistim igraonice, ali ti sokići izgledaju tako ukusno. Sjajno, dogovorili smo se. Treba će vam ovo! Promašio si. Hvala. Zar ti ne treba da nam pomažeš? Pomažem, ali mislim da ću da obrišem prozore sa zadnje strane igraonice. Ne zaboravi krpu. Hvala. Svaki put kad obrišem prozore, oni se iznova uprljaju. Brisanje nema smisla. Divno. Divno smo sarađivali. Upravo tako. Hej! Izvini, Plavka, nisam hteo da te probudim. Probudiš? Nisam spavala, samo sam dremala, to je sve. Imala sam prenaporan dan, a ti prebrzo voziš. Znam, zar moj auto nije sjajan? Ne, prljav je. Treba da ga očistiš. Ja ne čistim. Privlači me taj sokić. Dakle ti? Druže i Zekana. Idem po njih. Ali ne dele ih besplatno. Zdravo, Bane. Jesi li ti za sokić? O, da, molim te. Onda ćeš da sakupiš igračke, molim te. Ja da čistim? Nikako. Ja nikad ništa ne čistim. Plavka je u pravu. Moj auto jeste prljav. Možda su Ruža i Zekan u pravu. Ali šta bi mogao da dam nekome da mi očisti auto? Au! Znam kako da očistim auto, a da ne mrdnem ni prstom. Ko je to? Bane, pitam se šta mu treba. Da vidimo. Na-na, dobrodošli u moju prodavnicu. A šta to prodaješ? Ništa ne vidim. Da, zato što ovo nije baš obična prodavnica. Moja prodavnica je jeftina, a imamo i dostavljača. Sve što treba da uradite je da mi pomognete da očistim auto, a ja ću vas nagraditi svežim crvenim jabukama. Dakle, ko želi svežu crvenu jabuku? Ja! Izvoli. I pazite na farbu. Ali to je naša ideja. I to su naše mušterije. Sad više nisu. Ostali smo bez posla. Da li to znači ono što mislim? Spremanje nije baš toliko zanimljivo kada nas je samo dvoje. Znam, Zekane. Znam. Iscrpljena sam od čišćenja. Zaista?
Meni je to više ličilo na dremku nego na spremanje. Šta? Da spavam na poslu? Nikada. Samo sam odmarala oči, to je sve. O, baš tako. Pitam se, gde je Bane i kada će da mi donese divnu svežu jabuku? Tako je. I meni je obećao svežu jabuku. Čik me uhvati. Ja! Hvataj, Medonjo. To, spretan si. Hvala, Bane. Hvataj, Medvediću. Jabuka! Hvataj, Stano. Oh, hvala, Bane. Plavka! Hvataj! Ups, oprosti, Plavka. I treba da se izviniš. Taman sam dobro. Zaspala? Ne, ne. Odmarala sam se nakon napornog dana. Ha! Sija se! A nisam prstom mrdnuo. I to je završeno. Kisela je. Jabuke nisu sveže. Kuda su svi krenuli? Ne znam, ali ne izgledaju zadovoljno. Hajde, uskoro ćemo da saznamo. Brže utiću. Ova jabuka je kisela. I moja je. Ali sveže su i nisu kisele. Sigurno umišljate. Plavka? Plavka još nije probala jabuku. Do sada je odmarala oči. U životu nikad nisam okusila ništa gore od ovoga. Zar sam ovako nagrađena za svoj mukotrpan rad? Svima nam se sad oduži. Ali ne znam kako da vam se odužim. Imam samo jabuke. Gomilu. Ja imam ideju. Šta ako bismo udružili obe naše radnje? Da, odlična ideja. Ali koja je poenta? Jabuke možda nisu za jelo, ali ako bismo im dodali voće koje koristimo za svoje sokove, napravili bismo još bolje osveženje. A udeć je sjajna tezga za sokove! Sjajno! Hvala vam, drugari! Evo, izvolite! Jupi! Izvolite, nadam se da je ukusnije od onih kiselih jabuka. Pa, mislim da jeste, Bane. Izgleda da jeste. Daj mi dozvolu za sletanje, Ružo! Treba da budeš pilot, Zekane. Dobra ideja. Mogli bismo da prodajemo sokove u avionu. Veoma je brz. Jeste kad ti voziš. A, mogao bi da izbacuje robu. Ovako. Ali sve bi se ugruvalo. Ružo. Ne znam gde bi avion mogao da sleti. O, Zekane! Slon u prostoriji. Gol! Pogledaj, Rosie, detelina sa četiri lista. Holly, to je sreća. A
Ako zamisliš želju, ostvarit će se. Zamisli želju i ona će se ostvariti. Ne veruješ valjda u to, zar ne? Vile! Idem kod Hrastivoja. Vidimo se kasnije. Pa, ja verujem da će mi se želja ostvariti. A moja želja je da se danas svima ostvare njihove želje. To je divna želja za poželeti. Znam, baš sam radosna. Jedva čekam da vidim ko će prvi zamisliti želju. O, to je stvarno velika želja. Znam, Čupo. Ne želim da se Holly razočara. Možda bi trebalo da pomognemo. Kako? Ako pomognemo da se svima želje ispune, onda će se i Hollina želja ispuniti. Hajdemo! Kad bi ti imala želju, koja bi to želja bila? Ja bih voljela da provedem zabavan dan sa svim mojim prijateljima. A ti, Čupo? Da razmislim. Plava preko crvene, onda crvena preko žute. Ne, to nije kako treba. Zdravo, plava ptica, šta to radiš? Pokušavam da napravim ukrase za svoje gnezdo, ali sam danas potpuno rasejana. Želela bih da se ovo lepo isplete, ali ja ne mogu to. Ne brini, plava ptica, zamislila si želju, znači ostvarit će se. Mislim da ovu želju možemo da ostvarimo. Odlučio sam šta će da bude moja želja. Šta, Čupo? Želeo bih da sam ronilac u dubokom moru. Ne, čekaj. Astronaut. Kažem ti, Holly, želje se ne ostvaruju tek tako. One... Ovo je prelepo. Vidiš, rekla sam ti da će ti se želje ostvariti. Nisam sumnjala ni u jednom trenutku, Holly. Prelepo je. Zdravo, veliki Medo. Šta to radiš? Zdravo, Holly. Treba da potkrešem ovo drveće. Imam posle još dosta posla u svojoj kući. To znači da neću moći da zalijem baštu danas. Voleo bih da padne kiša. Ne brini, sigurna sam da će ti se želja ostvariti. Nadam se da je tako, zato što će sve biljke biti mnogo žedne ako ne padne. Ali kako da napravimo kišu? Na nebu nema ni jednog oblaka. Onda bismo mi morali biti oblaci. A? Čupo! Izvini, ja još uvek razmišljam šta će biti moja želja. Astronaut ili ronilac u dubinama? Ni jedno ni drugo. Voleo bih da sam vozač trka. Onda bih vežbao na trotinetu. Imam toliko toga da uradim danas, Holly. Brzo! Bilo bi lepo kada bi mi se želja ostvarila, ali se plašim da... Wow! Ovo je neverovatno. Pljusak je verovatno veoma brzo prošao. Vidiš, rekla sam ti da će ti se želja ostvariti. Jesi. I sada mogu da nastavim sa ostalim poslovima unutra, znajući da moje biljke nisu žedne. Hvala, Holly. Nema na čemu. Zdravo. Uspeli smo. Ispunili smo želju veliko Medi. Hajde. Idemo da vidimo kuda će Holly dalje otići. A sada se svima ispunjavaju želje. Stvarno je tako. Pa, u tom slučaju, voleo bih da kora prestane da me svrbi. Od suvog vremena imam potrebu da se stalno češem. Ovo bi trebalo da je lako ostvarivo. Mislim da više ne želim da isprobavam ležaljke. Hoću da budem onaj koji ih pravi. Pa, Hrastivoje, tvoja želja će se ostvariti. Ne verujem ti. Ali danas se svima ostvaraju želje. Pa u tom slučaju ja želim da upoznam slona. Baš ovde, danas. I hoćeš?
Zato što sam ja pronašla detelinu sa 4 lista i poželjela da se svima želje ostvare. Pa, jedno čekam da upoznam ovog slona. Da li si sigurna u ovo, Holly? Toliko sam sigurna da idem da ispečem kolače da poslužim slona. Očekujem da će biti gladan. Kako ćemo pronaći slona koga bi Will upoznao? O, Čupo, mislim da smo predaleko otišli sa ovim. Nikad nećemo moći da ispunimo Willovu želju. Holly će biti veoma razočarana. Šta ćemo da radimo? Mislim da bi trebalo da kažemo istinu. Pa vidite, Čupa i ja smo bili ti koji su vam ostvarivali želje. Ali radili smo to da bismo usrećili Holly. Žao nam je. Ne brinite, ja mislim da je to divna stvar koju ste uradili za svoje prijatelje. Ukrasi koje ste mi napravili su prelepi. Ali mislim da treba da kažemo Willu i Holly. Ne, tako brzo. Ako hoćete, pomoći ću vam da nastavite da ostvarujete želje. Ja, zajedno to možemo. Hvala vam. Ali, kako ćemo pronaći slona? Ja uvek kažem, ne treba da vidiš nešto da bi znao da postoji. Ti ne moraš da... To mi je dalo ideju! Vile, dođi brzo! Eno ga slon na Hrastivojevom brdu! Šta? Samo što ćeš morati da nosiš ovaj povez preko očiju. Zašto? Ti ga nisi nosila, zar ne? Ne, ali slon se mnogo postidi kad ga posmatra mnogo ljudi. Nema šanse, ti hoćeš da me prevariš. Moraš da veruješ da bi se želje ostvarile. U redu. Došli smo tačno na vreme. Mogu da čujem slona kako dolazi. Stvarno ništa ne ču... Čekaj. I ja ga čujem. Tako je. Evo ga. Napipaj njegov rep. Sjajno. Wow. A sada mu obipaj nogu. Slonova noga. Tako je. Znaš, mislim da tog slona malo svrbi noga. Probaj da ga počašeš. Malo niže. Još niže. O, da. To se slonu baš dopada. Mislim da će slon sada da zatrubi. Oha, wow. Sad će da prsne malo vode. Da. Mislim da je sada vreme da slon ode. O, ne. Zbogom, slone. Drago mi je što smo se upoznali. Mogu li sada da skinem ovaj povez? Upravo sam upoznao slona. Moja želja se ostvarila. Slon je došao. Gde je? Bojim se da je već otišao. Ali upoznao sam ga. Moja želja se ostvarila. Onda je sve u redu. Zar ti nisam rekla da hoće? Šteta je što nisam stigla da dam ni jedan kolač slonu. Nema veze. Poješćemo ih mi. Mislim da slonovi sigurno vole torte. Potpuno si u pravu. Opet sam promenio svoju želju. Želeo bih da jašem konja. Jahao sam drveno konjiće i bio sam baš dobar u tome. U redu je ako i ti hoćeš da promeniš svoju. U stvari, moja želja se ostvarila. Ja sam htela da provedem zabavan dan sa prijateljima i uspela sam. O, i ja hoću da promenim svoju želju u tu istu, zato što se i meni ostvarila. Sigurno je bilo nečeg posebnog u Holinoj detelini sa 4 lista. U stvari, hoću ponovo da promenim želju. Želeo bih celo polje deteline sa 4 lista. Tako da bih imao koliko god želja hoću, svakog dana. O, Čupo! Stigao je cirkus. Zdravo, Stano. Hajde da se igramo. Ne. Radije bih išla u cirkus umjesto toga. Cirkus?
Da, pogledajte ovu zanimljivu knjigu. Cirkus je nešto najzabavnije na celom svetu. Wow! Izgleda zabavno, Stano. Hoćemo li? Idemo u cirkus. Hoćemo ako želiš. Hvala vam. Jedva čekam da kažem Medonji. Šta si to uradila? Rekla si Stani da ćeš da je vodiš u cirkus. Pa? Pa? Vidiš li cirkus? Ne. Ali idemo do Ostoje, a on će sigurno da ugleda neki cirkus. Bilo šta? Žao mi je, Ružo. Nema nikakvog cirkusa na vidiku. Šta sam ti rekao? Šta ću da radim? Obećala sam Stani. Treba da je vodim u cirkus. Cirkus! Obožavam cirkuse. Tako sam spretna na trapezu. Zar ne Ostoja? Pa, ti si najneverovatnija ptica koju sam ikad video. Baš da vidim tebe na trapezu. Plavka, ti si genije. Jesam li? Ti si mi dala sjajnu ideju. Zašto bismo tražili cirkus kada možemo da napravimo svoj, upravo ovde? Trebaju nam samo šator i nekoliko učesnika, kao u Staninoj knjizi. U redu, Ostoja, da te čujem ponovo. Okupite se, narode! Cirkus je u vašem gradu! Ti ćeš biti najbolji najavljivač. Tako je, Ružo. Pogledajte što ja umem. To? Umem i da žongliram. Sjajno! Šta ćeš ti, Zekane? Ja ću da budem snagator! U redu. Još vežbam. U redu. Ko preostaje? Dobro si, Plavka. Odlično. Nikad bolje. To je sve deo predstave, drugari. Dosta glupiranja. U pravu si, Plavka. Žirovi će da budu klovnovi. Savršeni klovnovi. Hajde, drugari, napravit ćemo najbolju predstavu na svetu. Ružo, a šta ćeš ti da radiš? Gledaj ovo. Brže! Medonjo, medvediću, idem na predstavu u pravi cirkus. Nisam znao da cirkus dolazi u naš kraj. Jesi li sigurna, Stano? Gore! Da, Ruža mi je rekla. To je uzbudljivo. Gore! Biće gimnastičara, žonglera, snagatora i drugih. A neke će da vrte hula hop, baš kao ja. Gledaj! Ja! Obožavamo hula hop. Zaista, mogu i ja da vas naučim. Hula! Trik je u tome da naučite da mrdate kukovima. Eto. Baš tako, recimo. Ups, oprosti, medvediću. Ne brini, Medonjo. Treba nam malo više prostora za vežbu. Joj, tako je teško. Evo, dozvoli. Hop. Hej, tako si snažan, Medonjo. Snažan! Pa snaga nije bitna. Ja želim hula hop. U redu, mislim da si sada spreman za hula hop. Pa, da zavrtim. Ho, ho.
Ne uspeva mi. Šta je to? Dobrodošli u ružen cirkus na Brdašcetu. Svi ste pozvani. Naročito Stana. Hajdemo, Medonjo, i ti, Medvediću. Cirkus! Okupite se, narode! Dobrodošli na našu predstavu! Naš prvi učesnik, molim vas da pozdravite našeg fudbalskog heroja i najboljeg žonglera na svetu. To je... Bane! Bušina! Nije loše. A sledeći učesnik je naš fantastični, najsnažniji snagator. To je Zekan! Ura! Zeka! Samo nastavi, Ostoja. Hoću reći najavljivaču. Preskoči moju tačku. Naša sledeća učesnica je prelepa i talentovana i energična gimnastičarka Ruža. Ruža je sjajna, zar ne? Ona je fantastična. A sada predstavljam hrabru, odvažnu, fantastičnu plavku na visokoj grani. To je trapez. Na visokom trapezu. Dosta! Predstava još nije gotova. A snagator? Ja moram da podignem u pomoć. Ništa ne brini, Zekane. Stižem. Jesi li dobro, Zekane? Izgleda da predstava ipak ima snagatora. A to si ti, Medonjo. Bravo, Medonjo! Bravo, Medonjo! Ako nisam snagator, šta onda da radim? A hula hop, Zekane? Ne znam. Treba da mrdaš kukovima ovako. Sjajan si, Zekane. Sjajna tačka. Ura! Žao mi je što te nisam odvela u pravi cirkus. Zato smo ga napravili za tebe. Divno je, Ružo. Najbolja zabava na svetu. Predstava je bila veoma uzbudljiva, zar ne, Zekane? Da, baš kao u Staninoj knjizi. Samo mnogo bolje. I ja imam jednu knjigu. Stvarno? Govori o mesecu. Pogledaj. Ne želiš valjda da ideš na mesec? Mogao bih. U stvari, to nije loša ideja. Možemo da pretvorimo Brdašce u mesec. To sam i mislio. Žirići mogu da budu zvezdice. A Bana i Stana čudovišta na mesecu. Da li se ti to šališ sa mnom, Ruža? Nipošto. Zekonjo sa meseca. Šališ se. Smeješ se. Ne. Da. Ne. Pravi kraljevski nered. Zlatokosa, Zlatokosa, spusti svoju kosu dole. Šta je ona uradila?
pitala veliki medo šta je uradila. Stižem do tog dela, Holly. Pa Zlatokosa je spustila svoju dugu kosu sa visoke kule i princ se popeo pomoću nje i... I na kraju su živeli srećno do kraja života! Ura! Kule, zgodni princ, duga kosa. Na, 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 ja ću te pobediti! O, ne, nećeš! Pobedio sam! Ja sam kralj brda! Ali nisi pobedio, Vile. Bilo je nerešeno. O, da! Kralj cele bašte! Pa u tom slučaju, ja sam kraljica bašte. Pa, ne bih rekao. Mogu da postoje i kralj i kraljica, znate? Jel' tako, veliki medo? Da, u većini Holinih knjiga postoje oboje. U redu onda. Ali ja sam glavni. Nije sve u tome ko je glavni. Ako smo kralj ili kraljica, treba da radimo zajedno, da pazimo na sve i da sve činimo srećnim. O, pa šta još kraljevi i kraljice rade? Kraljice su dobre u pravljenju kolača, kao recimo kraljica srce. I ja to umem. A kraljevi su dobri u jahanju konja. Kraljice to isto mogu. Na kraju krajeva, veoma sam dobra u vožnji trotineta. Ja znam nešto što i kraljevi i kraljice rade. Oni žive u baš velikim kućama koje se zovu dvorci. O, dvorac! Ja ću da napravim jedan i tako ću sigurno vladati baštom. I ja ću sagraditi svoj sobstveni dvorac i svi će moći da dođu u posetu kad god budu želeli. Previše je bučno! Neki od nas ovde pokušavaju da dremaju. Ups, izvini, plava ptica. Ja sam kralj, ne moram da budem tih. Pa, ja očigledno neću moći da odremam u ovom bučnom kraljevstvu. Ono što mi treba je lep i tih dvorac, kao Zlatokosin. Idem da ga pronađem. Hej, čemu žurba? Da li vas u nečemu prekidamo? Idem da pronađem mesto na kome ću sagraditi najbolji, najlepši dvorac za svoje prijatelje. I ja. Vi ćete mi pomoći. Hajde. Ne, oni će pomoći meni. Ja tako? Šta da radimo? Ja ne znam čiju stranu da izaberem. Ne brini. Ja znam mnogo pošteniji način da izaberem stranu. U redu, drugari. Sve što treba da uradite je da izvučete traku. Ako izaberete crvenu traku, pomagaćete Rosi. A plava znači da ćete pomagati Vilu. Bez virenja. Rosi! Vil! Rosi! Rosi! Vil? Ej, to nije pošteno. Ti imaš tri pomoćnika, a ja samo dva. U redu onda. Čuba može da nam pomože oboma. O? Hajdemo svi. Hajde da pronađemo savršeno mesto za naš dvorac. Hajde, Čupo. Prvo si sa mnom. O, u redu. Lepo i mirno. Pitam se da li bi ovo bilo dobro mesto za naš dvorac. Da vidimo. Lepo je iskakutavo. Ali ne, nije dobro za dvorac. Juhu, gledajte mene! Ne, previše se ljulja. Previše bučno. Još uvek ne mogu da nađem mir i tišinu. Šta misliš da bude ovde, Rosi? Ne, ni to nije sasvim kako treba. Mislim da treba da nađemo neko drugo mesto da sazidamo dvorac. Zastava! Svaki dvorac ima zastavu. Hajde, u labirint!
Napravite mesta za kralja! Izgleda da ni ovde neće biti mira i tišine. Šta ti misliš, kralju Vile? Ne, ovo nije dovoljno dobro za dvorac koji priliči kralju. Dobrovi, savršeni graditelji. Hej, vas dvoje, da li biste hteli da pomognete izgradnju najvećeg i najboljeg dvorca u kraljevstvu? O, da! Gradnja je ono što mi najbolje radimo. Hajde onda, idemo! Oh, kuda ovog puta? Negde skriveno, negde bezbedno. Lavirint! Najzad mir i tišina. Sad se vraćam svojoj dremci. Zašto mi se ne spava? To je to. Savršeno mesto da kralj sagradi svoj dvorac. Hej, prva sam ga našla. Zar ne, Čupo? Mislim da ste ga oboje našli u isto vreme. Morat ćeš da pronađeš drugo mesto za svoj dvorac, kraljice Rosie. Ne, mislim da ćeš ti morati da pronađeš drugo mesto za svoj dvorac, kralju Vile. Možete li zajedno da ga sagradite? Ne. Možda bismo mogli da sazidamo po polovinu. U redu. Ali bolja polovina će vladati svima u bašti. Možda jeste bilo bučno, ali ništa nije isto bez ostalih. Možda bih mogla da se prišunjam, da vidim šta oni rade. Udobno. Ta-da! Moja strana dvorca je savršena. I moja je. Šta se dešava? Pomoć! Ne mogu da pronađem izlaz! Ne! Ova ptica je zaglavljena! Prava dama u nevolji! Baš kao Zlatokosa! Ko će spasiti sirotu zarobljenu princezu? Mislim, plavu pticu! Ja ću te spasiti, plava ptico! Ovo je beznadežno. Treba da radimo zajedno. U redu. Primjer je... Ostani gde si, plava ptico? Pama! Mi ćemo te spasiti. Ja sam kralj kuće za igru i priređujem kraljevsku gozbu. Treba li ti pomoć? Da, molim te. Ovo će biti gozba dostojna kralja Čupe. O, i kraljice Rosie. Hvala ti, Čupo.